Evropske integracije predstavljaju najvažniji politički proces u kome se Srbija sada nalazi i zbog toga je vrlo važno da 11. maja građani Srbije donesu odluku da taj politički proces nastavimo. To je dobro za svakoga ko u našoj zemlji živi, za svaku porodicu, za svakog građanina, to je dobro za državu Srbiju. Samo tako mi možemo da dođemo do prilike da se borimo za bolji život svake naše porodice, ali i da naša država bude jača i da može da se bori za integritet i za očuvanje naše Kosova, naravno pravnim i diplomatskim sredstvima. U našem evropskom putu završetak reforme pravosuđa predstavlja vrlo važnu i bitnu stvar. Dok ne budemo imali tužilaštva i sudove i ukupan sistem pravosuđa na nivou koji postoji danas u celom evropskom svetu, mi nećemo moći da završimo svoje integracije, nećemo moći da postanemo članica Evropske unije. Srbija je spremna da do kraja 2008. godine donese sve potrebne zakone i da u 2009. godinu uđemo sa jednim sasvim novim sistemom, sa jednim novim ustrojstvom sudova i tužilaštava. Spremni smo da napravimo taj veliki korak. Potpuno sam uveren da će 11. maj biti dan kada ćemo doneti još jednu veliku odluku. Jednu odluku smo doneli 3. februara kada je Srbija glasala za Evropu i glasala za evropski put, birajući Borisa Tadića drugi put za predsjednika Srbije. 11. maja je drugo poluvreme i treba da završimo ovaj veliki posao. Treba još jednom da nedvosmisleno potvrdimo da mi želimo da držimo svoju sudbinu u svojim rukama i da ćemo glasati za život.